Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Gojko sine, sve oče te pitam, šta ti stalno piskaraš nešto iza šanka, daješ mu ga polovci, neko nešto naruči, ti ono ništa, trčiš da zapišeš, da se ne bojiš nekom literaturom. Aha, bre, bre, vredan sam. Nemoj da pričam. Baš radim završnu verziju literarnog, lakšeg štiva, to je zbirka šala i anegdota iz mog privatnog života. Znao sam sine. Ko su glavni akteri u toj knjizi? Glavni akteri su svi vi. Svi? Vi. Dobro. Mi. Mislim, svi vi koji dolazite. Pa možemo mi nešto ekskluzivno iz tog vašeg opusa književnog. Pa da čujete. Da. Ja ne bih istrčavao da vam posle ne bi bilo dosadno, ali evo kao ilustracije radi jedna šala, malo anegdota, malo ono, kako se zove ono sa životinjama? Ono? Basna. Malo basna. O jablanu, recimo. O meni, će tu padem u knjige. Pa on nije životinja, šta nije? Liči. Pa liči. Nije mnogo dugo dugačko, ali mislim da je veoma duhovito. To je priča kad je jablan stao jednom prilikom na vagu, stočnu, i ona crkla od njegove težine. I on nešto se prelomilo u njemu, on odluči da će da preduzme korake, malo dijeta, malo vežbanje, da malo radi na sebi. I kaže njegovoj petkana, kupi mi jedan mali dres, koji će da mi bude iz početka tetesan, ali pošto ću ja da džogujem, da trčim, ja ću jednog dana da budem stasit mlađi čovjek srednjih godina, u dubokoj starosti, i potpuno šlang. I ona to njemu kupi, i on izađe na trim stazu, ovde u košudnjak. Jeste, da trči jablan. Sve do golfa. Nakon znoj ga oblio, zarumenili mu se ovi njegovi obrazi, nos mu se crveni, jer on ne gleda da je ladno ili to toplo, kosa mu masna, iako je on na dijeti, i u jednom trenutku prolazi pored jednog onog izletničkog stola, onog drvenog, na kome je jedna jabuka ostavljena, a iz jabuke vire dva crva. Jabučarci oni. Muški i ženski. Jeste, vire crvi, i on jedan crv provirio, vidi ovog trčećeg jablana i kaže ovom drugom crvu, kaže, pogledaj ovoga na debelog što nailazi na šta li liči. A ovaj drugi crv pljucne ono u jabuku, kaže, e, nemoj da me gadiš dok jedem. Budi Isave! Budi Isave, moja slatka turmušeko! Budi Isave, rodila sam muško! Ško? Ima da vežbam? Nema! Ovog puta samo instrumentalno-vokalne izvođenja u mojoj interpretaciji! Interpretaciji! Dakle, na deveto mesto pesma koja se zove Travijata, Travijata, duvaće oko 4 sata! Ćao! Travijata, travijata, dođi oko 4 sata, svrni kada sunce smrkne, da mi srce nepa ne drkne. Nekajm rekao sam travijati, dođi mi u 16 sati, dođi oko 16 ha, čekat ću te i ja. Traki, trave, i
iz Milanske skale, što ti mala do svene, udaj se za mene. Trale, traki, neber vole svaki, bez pamet sam osto, ljubim te sto posto. Mala plata, al ću kredit da podignem tvoje želje, da dostignem. E molio sam Travijatu, aj da sejemo salatu, lepu baštu imam ja od dva hektara. Traki trave iz Milanske skale, še to ti mala do svene, udaj se za mene. Trave, traki, e tebe vole svaki, bez pamet sam osto, i ljubim te 68%. Yeah! Dakle, rekao sam Travijati, dođi mi u 16 sati, dođi oko 16 ha, čekat ću te ja. Traki more trale, iz Milanske skale, što ti mala do svene, udaj se za mene. Trale, traki, e tebe vole skoro svaki, bez pamet sam osto, e ljubim te 3%. A u Gojko, šta si mi sipao bre u ovu čašu, da znam, da znam za slučaj, da kažem lekaru? Ne znam. Ja tebe pitam, šta ti meni prodade ono pre tri dane? Onu konzervu? Onu veliku od nilskog konja meso što je trebalo da bude unutra. Žole, ja sam samo dva komada dobio to specijalno iz uvoza, to je bilo potpuno... dozirani uvoz. Pa znam. Jedno za moju uvidu da sprema, a jedno sam tebi bre kao prijatelju prodao. Najlepše što je moguće dupe od nilskog konja. Afrički specijalitet. Pa to sam i ja rekao Milijani kad nam je Vlasta kum došao na ručak. Isto to sam rekao. I znaš šta se desilo kad je Milijana otvorila konzervu? Še ta? Pa ništa, unutra nema ništa čoveče. Ej, bre, Đole, moguće da si to toliki maler da baš ti uzmeš konzervu u kojoj je bio šupak od nilskog konja. Evo, Baki. Dođi, Baki. Evo, malo sam ovo i nakvasila, valjda će bude dobro. Daj. Drži. Drži. O, Boži, crveni... O, pa prsti se vide, pa ko te to zalepio? A bio sam u apoteci. Jedna sprčena baba, apotekarka, onako kao daš gleda, kao i molim, pa rekao, dajte nešto najefikasnije protiv štucanja. Kaže, priđite, ja se nagnem, ona se nagne preko pulta i šljisine zavali mi šamarčin. Zašto? Ja, mi glava odleti, vidi, odlepila mi se kosa. Pa nije dobro. Pa, mislim, kad se nisam... Da bi onako drugi zategob, jednaš kako... I? Preko gospođu Šavami je... Kaže, mladiću... Ova šamarčina... Pa to kaže, poznato u narodu, pa to je mnogo delotvornije, to je mnogo uspešnije nego bilo kakav prašak, pilula ili neka hemikalija. To je najbolje protiv štucanja. Reko, tetka jebote, pa to nije za mene. Moj ćale, Boža štuca jednoga u kolima, čeka da bi bilo sam... Pa mi boli. Senjorita, por favor, plakni noge u labor, plakni noge u labor, senjorita, por favor. To su moje slobodne interpretacije. A kako stvarno zvuči, ima da čujemo i vidimo sljedeći videoskop.
Muchachos, muchachos, bre. Vamos, compadre. La cucaracha, la cucaracha. E dagli un occhio per la via. La cucaracha. Señorita. Señorita, buenos días. Viva España. Sí. Stala mi. Šta, kako ste? Da niste bolesti. I ovak more sam tako izgledamo. Señorita, por favor. Lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Señorita, por favor. Lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Aljina ti na cvetići, uvrnuta sa volani. Al pronađo ti falinku, imaš noge kičivčani. Señorita, por favor, lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor. Igra bosa, sveska kuće po plašinu. A kosa joj je preko nosa ulepljeta od vrućinu. Señorita, por favor, lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor. Lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Ljudi, znate vi Cokija kurio oko? Koji beše Coki? Ma onaj bre, pesnik, što je naš ono pisao, a nikad mu nisu objavljeni nikakvi radovi. A kako kurio oko, to je, stalno bre sede u ćošku ovdje nešto pipiska. Da, da. Jirando rao me. Evo, izvoli. A šta je bilo sa njim? Pa umro jadnik pre dva dana. Bedak. Umro pre dva dana. E bre, greota, da je poživao još ta dva dana, vidio bi moju novu duksericu. Ali da vam kažem, jadničak, nije bio ni neki pesnik, da vam kažem. Kako? Pa, svoju zbirku je poslao Bori Mitrović u Jugo video, da mu Bora to objavi u koži, onako baš, da bude knjiga za sva vremena. Je li mu objavio? A nije, nikak. Bora uzo pročito. To su toliko bilo loše pesme, da je Bora morao prvo da svaki stih prepravi i doradi, pre nego što je babaci u džubu. Jeli, Gojko, kad smo već kod stihova, jesi pročitao ti one moje pesme u rukopis? Koje bre pesme? Šta, i Gavra piše? Gavra je napisao neke pesme. Zbirka, kako ti se zvaše, Klokot suve sla... Slavine. Slavine. Da, lep naslov. Lep naslov, pročitu sam, ali... Jel tebe neko pod ucenom i pretnjom da će da te ubije natero da pišeš to? Ne, a zašto? Pa zato što nemaš stvarno nikakvog opravdanja što si to onda pisao. Avo, ljudi, ne znaš šta da radim. Šta je sad? A ovaj mlađi sin Veljko, bre, na polugodištu falsifikovao čovjek knjižicu. Nije valjno. Ma užas, bre, poludeo sam, bre, ne znam šta radim. A nije mi što me slago. Da. Uleteo 50 maraka za falsifikat. 50 maraka, da. Pa da li je moguće da ti đački
falsifikati toliko košte, pa to tako skupo. Pa si nema ništa jesi. Ja, ma ne, ta deca, čovjek uopšte ne zna da li da ih ima, da ih nema, ne zna šta je bolje. Stanite malo, stanite. Nije uopšte sve tako prosto i lako kako vi mislite. Zavirite malo u dušu nas učenika. Ja, jeste, bile moje. Pa ne, stvarno svi nas to pa je. Pa dete ima pravo. Pa jes. I prosvetni radnici nekad umeju da budu problem. I to najeliki. Ja. Sine, kad reče prosvetni radnici, sećam se, naš nastavnik srpskog bi sin, to je bila faca, Mile Cepa. Ja. Pravimo frku po učionici, ono, gađamo se suđerima, mokrim ovom. Ja sam ga jedan put zavalio metlom sa onom krpom od ozgo slučaju. Naš otvorio vrata, ja facu ovako, ja ušavno. I sad kada on, a pazi, strog, strašno bio. Kaže kod to, Mile Cepa, mi smijemo mi rekao. Ulazi on i s vrata, baci dnevnik, šliz, uzme pozu šekspirovsku i krene. Uze koplje Kraljeviću Marko. Pa ga slomi na tri polovine. I naravno ja, jebi ga iz druge klupa. E, nastaviće Cepo, mislim, to je jebi ga nemoguće. Mi smo iz matematike učili da jedno celo ima dve polovine. Da, kako tri polovine, kako... Kada on mene zovu, kaže, Baki! I ovako mi isteže. Kaže, Baki, magarčino, ja sedi. Ti ćeš mene, kaže. Mene Cepu će da ispravljaš. To nije bilo obično koplje. To je bilo koplje i po. A koliko, koliko u jedan i po ima polovina? Reku tri. Kec! Ja kući je Boža za drugu ovako me isteža. Boža zbog keca. Uvijek se mu svi uvijek. Joj! Sad sleduje da mnogo dosadna pesma morala sam da tunim. Malinko, ušao si emocije, kaže more, ja se nađem tvoju lepsu, no ja ne odbivam ništa. A tužan ti onaj koga maltretira tašta, tako nekako se zove njegova pesma, nisam mogla da zapamtim to. Aj, ne plašim se. Mraka, ni budžaka, aj ni sokaka punog devojaka, nit se plašim da me strefi svašta, već se plašim. More da mi dođe tašta. Samo majka sinu sve greške oprašta, a jadan je onaj kome sudi tašta. Samo majka sinu sve greške oprašta, a jadan je onaj kome sudi tašta. Aj, mislio sam da su prazne priče, aj da sve tašte na aždaje liče. Lepo mi je govorila majka, život s taštom nikad nije bajka. Samo majka sinu sve greške oprašta, a jadan je onaj kome sudi tašta. Samo majka sinu sve greške oprašta, a jadan je onaj more kome sudi tašta. E, ja stvarno ne znam kako da vam pomognem. Ćete zvati hitnu pomoć? Joj! Evo doktor Sićeja. Joj! Dobro, nemojte, nećete njega. Srce!
Ne znam šta da vam radi, stvarno mi je žao što se tako osjećate. Baki! Baki, da, evo stigu je malo pre. Ćete njega? Evo samo sekund. Baki, preuzmi liniju, traži da tvoja komšnica baba Savka. Mene traži ovdje, Bosa. Da, preuzmi liniju. Ovo, Baki. Baba Savka, kako ste... Kako ste mi isčeprkali, bro, ovdje? Baki, sinko! Da, ma nema problema, šta je? Srce! Pa što? Pa što, Božu i Kevu niste moje zvane? Nisu kući? Trakira! A, da, da. Srce! Čuka vam preskače. Kuhu! Pa mislim, mora da menjate baterije. Ma šalim se, vam. Požuri, Baki! Ma nemoj se, bre, u frci, šavam je. Umire! Ma vas je srce, bre, da posluži, ima živite 75 godina. Ja već imam 75 godina! Pa, da to vidite, šta sam vam rekao. Ajde, smirite se, samo malo nešto slatko, pojedite. Kako ću? Ma šećer i vodu za sad, ajde. Dođi! Ja ću vas vratiti, Din, kako ste. Jebote, ova moja... Komšinica, mislim, to je frka neviđena. Kad god joj nešto zafali, koga će zove, nego... Gavro, bre, ovaj tvoj model svira posthumno. Sviri, sviri. Tu, jebote. A kako lepo, lepo melodija. Kad čovjek pomisli... Klinci vi današnji. Aha. 15, 16, 17 godina. Da. To nevaspitano, jebote, ne zna za red ni malo. Mi kad smo bili u tim godinama? Sićo se sećaš, bre, kako smo se mi ponašali? Kako se ne sećaš? Znao se red, bre. Jeste je vaš ono mangup se znao ko je mangup u kraju. A taj pridrži vrata, otvori prozor. Imaju manire. Pridrži ceger, sve živo. Ovo sad frka. Kad reče baba Savka. Ja sada u tramvaju, cima onaj cima, kad scena. Klinac nema 16-17 godina. Sedi, malo gleda kroz prozor, malo gleda napred, a levo od njega jedna baba sa dva cegera. Nema zašto se uvati, jebote, drži dva cegera, onako klima se. Ovaj Niša, mislim da bi pomislio možda onako ustupanje mesta ovo, ono. Ni u snu. Ona vire iz onog cegera neke štrikane čarape, neka poluosovina od onog Suzukija, kako se zove onaj... Maruti. Peruške od praziluka ovom klincu u nos, samo što mu nos ne šupljine ne upadaju, jebote. Ne, Niša, on gleda ovdje babu ovako, ona, daš sirota, u jednom trenutku spusti na cegre i kaže, sine, a kako bi bilo da se nas dvoje zamenimo? On kaže, ša? Da ja budem baba? Ajde, nemojte te. Šta češkaš tu kosu? Ma nešto sam se dao u nekom razmišljanju, pa sam pravo da vam kažem u velikoj dilemi. Pitam se, kakva je razlika između pasa i buva, ako ne računamo uši? Aha, pa to je lako. Vidiš, psi skoro uvek imaju buve, a buve nikada nemaju pse. Penzionerska patka, pa to je patka za koju nikad niko do sad nije čuo. To ja prodajem putem SMS telefona. Na koji telefon da zovijete? Ne ovaj! Odma! 600 grama popusta! Patka, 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 patka! Penzionerska patka od porcelana i glatka. Penzionerska patka! Divan ukras u penzionerskom kutku. Ne može da se zgotovi kao ukusta pečenka, ali može da popravi prijatno društvo usamljenom penzioneru koji u njoj svakako treba da drži svoju veličanstvenu penziju. Penzionerska patka za mojega Ratka. Pozovite odmah i kroz nekoliko sekundi dobit ćete svoju penzionersku patku. To mora da bude hit, ja samo kad složim neki refren, onda ona starinska. Moja rane, dođi oko pola dva, bit ću sama ja. Tu bi akordi u redu dok ja navežbam da vidimo sada koje je ovo mesto. Šesto mesto! U Kladovo na centralu! To je rock
ženska pesma, ali će prođe. Ajde, najka, daj vajtare! Ljubo će neko po meni! U Kladovo na centralu voleo sam vlajnu malu, ljubi smo se do ukasno, dok podosta i nije splasno, ohoj. Ajde, majka, daj majtari, ajde, kuminja, kumam, ajde, kumam, majka. Prljav Dunav turbine pokreće, moj Milenko sve cijeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih, Milenko, i ti ga pretera. Kad je čujem mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Kad je čujem mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Ajde, marš odavde, numorka, apsolutno bez veze, mrt. Majstori što prave struju, svi joj redom dobacuju, na voltažu im utiče, kad prošeta u sukenjiče, ehej. Ma najka, tu je šmut bez obraza, za nomaj vrbešaša, a ja uzvetu kam za spod. Prljav Dunav turbine pokereće, moj Milenko sve cijeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih, Milenko, i ti ga pretera. Kad je čuje mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubi. Kad je čuje mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubi. Čuo sam da me vara, s nekoga iste mi še vara, ahaj. Zar ti ja na tako ličim, nemo da te sad opićim. A usta makam za spun, ajde marš kad ti lepo kažem. Prljav Dunave turbine pokeriće, moj Milenko sve cijeći od sreće. Kako ljubi pamet mi pomera, ih, Milenko, i ti ga pretera. Kad je čujem mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. Kad je čujem mucam, kad je vidim štucam, ženi čuje da je stalno ljubim. E, ljudi, jesam pričao šta mi se desilo u Sićinoj ordi na naciji? Kuku, šta se desilo? Pita me njega, jesi jeo nekad knedle sa štukama? Riblja knedla, potpuno moj specijalitet. Kaže, nisam. Rekao, doneću ti u ordinaciju sveže i moje popodnevnu smenu. Odem ja, isporučim mu knedle. Kad ulazi jedna vrlo lepa i zgodna mlađa žena, nosi bebu na naručju i kaže, molim vas, doktore, da pregledate, da vidite dalje sve u redu sa ovom bebicom. I doktor Sića onako, pazi, nije minut gleda u bebu, kaže,
Odmah da vam kažem da bebica nije uhranjena. Kako stručnjak. Dajte mi, kaže, bebicu i pošto je sestra Sićina otišla do klozeta, Sića meni da bebicu da ja pridržim, da on pregleda ovu ženu. Povuče iza paravana i kaže, svucite se do pola po potpuno. On se svuče, ja malo zvirkam kroz ono, onaj prorez od paravana. I vidim kako je, boga mi, doktor Sića ovu lepu mladu ženu uhvatio za grudi i pipka. Nežno. Strašno, opasno. I kaže, zaznao sam. Naravno da je dete neuhranjeno kad vi nemate mleka. A ona mu skloni one ruke i kaže, pa naravno, doktore, da nemam mleka kad sam ja tetka ovoj bebici, a sad ću da vas ošajdarim serijom šamara. I krede ga šamara, šamarala ga je do kraja radnog vremena. Petkana, kako vam je sada dobro uspela frizura? O, ma gde, dete, uspela, dobro je što me tešiš. Ovo je užas jedan. Zašto? Jablane, izvolite. Jeste da stalno iskamčujem pare od vas za frizera i to, ali ja, kod ovog Cucića, više ne idem. Ma ne dolazi u obzir, ima uvek mu nakazi, dam tolke pare, pa to je strašno. Šta je on smešno? Pa to salon Cucki za samoposluge. Šta je baki smešno, nije smešno, tužno, i to je baš taj. Pa daš kakvu ilustraciju imam. Ej, Jablane, to je... Jeste li bio kod Cucki tada? Bijok ja. A moj Boža bio pre dva dana. Pa će njemu se nešto kako god su dao, meni je to tužno, nije smešno. Ja sam, uništim. Išao sam da uplatim u kladionici dva tiketa i zajedno sam, vidi koje... Sednem ja, uzem neki časopis, a Boža teatralno zavaljuje se u stolicu, prilazi mu jedna riba, kaže, ja bih molio gazda da dođe. I prilazi vlasnik Cucke. Izvolite, gospodine. Boža kaže, vidite, Cucke, ovde hoću ko pesnica da bude rupa do temena skroz u mojoj kosi, 4-5 malih ovde, ovde perčin da mi bude spušten, a ovde dva izvijena pramena. Odavde se spušta, kaže, odavde skroz ovako prilepljena kosa do brve i mali razdeljak ovde. Što neka izrašata. To kaže da mi bude frizura. Možete početi. Cucke, sine, progutak vedlu, a meni drhte novine su piša, gotovo sam čovjek. Kaže, izvinite, gospodine, on kaže, Boža. Kaže, gospodine Boža, ne znam da ću znati da vam napravim takvu frizuru. A Boža, kako mu je stojao gore, uvati ga za ovo i kaže, ne znaš da ćeš znati, jel? A prošli put si znao pre 7-8 dana kad sam bio, majke ti ga, da mi napraviš takvu frizuru, jel? Samo nije bilo pre 7-8 dana. Šta je rekao? Znaš šta je rekao? Zauzeo pozu i kaže, ljubavi, kad se budemo venčali, imat ćemo troje dece, imat ćemo tri sina. Tri sina? A ona ga onako nežno pogleda od ozda i kaže, Čupo, pa kako možeš da budeš siguran da ćemo baš imati tri sina? Da. Kako ne bih bio siguran kad su eno ta tri moja sina kod moje majke? To je baba, sinu iz bedoma. Baby, atmosphere is wrong.
Šta si se ti tako onda kočao mrdila? Sina, ne pitaj me ništa, užasno se osjećam. Evo već ima nekoliko dana, kad ustane, po pola sata se osjeća totalno šamućeno, mislim, nešto nije normalno, stvarno nije u redu, moram kod lekara. Čo si, čo? Ne, ne mora da ideš kod lekara uopšte, ja ću da ti kažem. Šta treba da radiš? Šta? Pa, ustaj po pola sata kasnije. Pa ima da taj tačno je taj period ošamutke ima da izbegneš. Nekad kad reče kod lekara. Stavrići ovi, baba i deda što stanu iznad mene. Ne radim te telefon, pa me zamolili da ja preko veze intervenišem. Ja zovem doktora Siću kad se ovom slošilo matorom deda stavi. Sića došao u našu zgradu. I pita tetka u dole gde stanuje Stavrić, pa porodica kaže, oni su vam gore na sedmom spratu. On se uvati za lift, lift ne radi, ne radi nam već mjesec dana lift uopšte. Strašno. I ja konjošen kad se vratim uveče. I on kad je shvatio da ovi stanuju na sedmom spratu i da lift ne radi, on provuče glavu kroz onaj otvor od stepeništa i viče, Stavrići, javi se neko odande i baba koja je sva ceptela, ona dozgo preko gelendera se nagne, kaže, doktore, jeste stigli? Kaže, ste stigao sam, ali ne mogu, kaže, da se penjem uzbrdo, ušinula mi se leđa, guro sam auto, nije teo da mi upali, pa sad, pošto lift ne radi, recite mi odozgo kakvi su simptomi. I ona mu odozgo viče, onako, pa mu referiše, kaže, moj Stavra, kaže, mnogo veliku temperaturu ima. Sića, naravno, odmah zna on čemu se radi i kaže, stavljajte mu ladne obloge na tabane, na čelo i pod lakat. I ja ću, kaže, kad mi se završi smena, predveče da dođem da vidimo kako je pacijent. I isto je večer i on stvarno svrati, ali lift i dalje nije radio. I on opet vruče glavu i čuje, baba Savka, i ona odozgo, doktore, sad je, kaže, potpuno obrnuta situacija, sad je potpuno ladan. A Sića odozdo viče, kaže, da vam kažem, namočite u vruću komovicu, malo još dodajte ruzmarina i izgnječite aspirina, to je veoma lekovito, i sad mu se, kaže, stavljate tople obloge i na tadabane i na dlakticu i na čelo i po potiljama. I kaže, ja ću sutra kad pođem na posao da svratim, da vidim kako se razvija situacija. Sutra ujutru, Sića krene na posao, ali prvo svrati u jugodisk kod ovoga Puze, da pozajmi neke pare. I opet u našoj zgradi, naravno, lift ne radi i dalje na njegovu žalost. I on opet dovikuje babu, ona skrušeno i službeno se nagne preko onog gelendera i kaže, doktore, pizda vama materina, moj muž je umro. Zahvaljujući vama, vašoj dijagnozi i vašem lečenju. Vi ste krivac. Cijela zgrada ječi, već komšiluk počeo da izlazi napolje. A on kaže, jak krivac. Nemojte, kaže, da grešite dušu. Pa ipak, kaže, medicina ima i svojih granica. Nemojte, ta. Sićo! Sićo! Šta, Sinću? Sinću, otišao, bre. Malo pre sam ispratio. Otišao, nisam primetila, jao. Uopšte, nisam primetila da je otišao, ali i bolje. Moram da vam se stvarno poverim, a da neko ostane među nama. A trač, počinje trač. Ne volim da se to širi. Nije trač, baki. Nije trač. Nego, mislim, on čovek ovako, kad ga gledaš, fantastično izgleda. Tarzansko telo, lik Clint Eastwooda, onako baš čovjek kompleta. Pekana, nemoj da gustirate. Pa ne gustiram ništa, Jablane. Ajde, pa sami recite. Pa sve ga ide bolje. Izgleda fantastično, čovjek, stvarno, nema što da se kaže. Međutim, što se njegove struke tiče, tu sam se nešto gadno razočarala. Pa čekaj, on je bio mahir u svim disciplinama, bre, ti medicinskim. U svim medicinskim disciplinama. Ja kažem, on je stvarno znao, čovjek posao, bio je cenjen i sve. Međutim,
Poslednje vreme počeo da ošljari onako. Točno. Baš da ošljari. Ja isto kažem, pre neki dan čekam 2 sata ispred njegove ordinacije. Bolesna, kaše, hvala Bogu sam da je prošao. Čekam u čekonici 2 sata da bi posle čulo da on rezbario nešto unutra. Pa to... Ja čekam u ladnoći, on rezbario. To je para udarilo u glavu, dete moje. Šta nije, bre, ti je? Nije, to je hobi mu je to. A kakav hobi, bre, nego on tako se ponaša zato što više... Ne znam. Nemojte da budemo nepravedni, ipak on radi naš u kakim uslovima. Pa, ta čekonica, to je ludara. Pa dobro, ordinacija, što miš da baš sve ima. Pa od kuće, bre, donosi SCG i one stvari za ono, za pregledanje. On se snalazi. Ja sam išao da mi prepiše recept za ove papirne maramice. Ne dajem ni kintu, bre, na slučaju. On mi piše recepte za sve. To, čemu sam ja prisustvovao minut i po tamo. Pa mislim, ja ne bi dolazio na taj posao nikad. Neka baba, sine, ako su prepodobila, gledam. Samo baci osmotri onako i kaže, gde vas boli? Ona kaže, doktore, boli me i ovde, a isto me boli i kod kuće. Kaže, pa nema se da sestra, pritisak da želi. Na više razbija, na više strane radi u isto vreme. Neki tip se zarozao, kašlje razbija, otpadaju slike ovih političara sa zida, toliko kašlje, kad rezonira. Da. I sića, onako ga uvati, malo mu otresne leđa i kaže, izvolite, kaže, doktore, jel imate nešto protiv kašlja? A sića se izgubio, kaže, ma kakve, šala mi je, kaže, nemam ništa protiv kašlja, samo vi kašljite, slobodno, napred, ne.